Tako je, muškarcima je često samo taj seksualni odnos cilj, a ženama je on u stvari često sredstvo da dođe opet do nečega što je veza, što je neki da. Dugoročni odnos i tu se onda često stvar ovaj zakomplikuje, ali sad desi se ovakva situacija i ono što ja često čujem od žena, pa on se uplašio. I ono što je negde često opravdanje racionalizacija da bi sebi valjda olakšale, plaši se jer sam previše jaka. To je danas onako nešto čime se mnogo olako barata i ja uvek kad čujem to, muškarci se plaše jakih žene, ja prosto ne mogu da shvatim da se neko plaše nečega što mu se sviđa. Odnosno nekoga. Već kad smo se, da. Sad izvinite što bih rekao, ali već kad je proces krenuo, da. To ne, kako kada kažem, ne možete da konstruišete drugu priču, mislim, oni bi to odmah ga, bi ga odbilo. Odmah, ne bi proces krenuo da se on plaši. Tako je. Znaš, i mnogo žene imaju, precenjuju muškarce. Mm-hmm. Precenjuju ih. Mi smo, ja opet ponovim, jednoćelijski organizmi amebe koji imamo binarni sistem nula i kečeva, gde je kod nas da i ne, i to nema da se izbriše. Mm-hmm. Znači, ti kad staviš ženu u kategoriju ne, znači, ne znam šta ona može da uradi, ona je ne. Kad staviš u da, zauvek će biti u da. Mm-hmm. Sem ako te možda nešto emotivno povredi, jasno. Strašno, pa si ljut, da. Pa ego proradi, pa to nekako dođe do tog ne, ali to se dešava nikad skoro. Razumeš? Tako da, mnogo jednostavnije nego što misli. Sad, ali ono što si rekla je sjajna stvar, jer ženama je potrebna konstrukcija cijela, ceo film, da stvore kako bi one opravdale nešto da one mogu da nastave. Tako je. I tu su one žene, isto kao što smo mi postali majstori da manevrišemo ovim prostorom mm-hmm. možda, tu su žene postale majstori da manevrišu ovim prostorom konstruisanja nečega što je samo njoj istina, da. Ali joj pomaže. Tako. I zbog toga, kada muškarac raskine sa devojkom, shvatanje je da on mnogo teže prelazi preko te devojke iz milijardu razloga. Jedan je što je on izabrao između 100 devojaka. Mm-hmm. Drugi je što je sad što je dostupna sad drugim muškarcima, mi smo životinjsko carstvo, mm-hmm. takmičenje mm-hmm. i tako dalje. A treći je što zna da ta da žena može da iskonstruiše da on ne samo loš, nego da je najgori čovjek na svetu i da je to bila njena najveća greška i tako dalje i da u trenutku zaboravi sve lepe trenutke, ništa se lepo nije desilo, ništa. Imate pet drugarica koje će u tome pomagati. One će potvrditi da je on u stvari bio najlošiji, još gori nego što je bio i one će se sve složiti i to onda će nastaviti dalje. E to je razlika. Mi ne konstruišemo. Muškarci su mnogo realnija bića. Mm-hmm. Naravno, časti izuzecima. Onda mi kažu, nije onda ovaj moj. Ne, časti izuzecima, naravno. Ali govorim ti sada generalno. Mi ne konstruišemo, realni smo i jednostavni smo. I jednostavno samo treba pričati s nama i mi ćemo sve to da objasnimo. Ali nećemo sami da počinjemo razgovor. Tu su loši muškarci. A jel postoje zaista neki tipovi žena, neću da kažem kojih se muškarci plaša, ali koje su eto muškarcima odbojne. Baš to tema koja se isto u poslednje vreme često poteže, jake žene, što god to znači. To je sad isto pojam o kome bi mogli da diskutujemo. Ne, muškarci da li ih se plaši? Da, mm-hmm. Znači zato što te žene ne balansiraju energiju. Znači vidi, ti kada muško-žensko, mi svi imamo i jednu i drugu energiju, mm-hmm. yin-yang, znači i ti moraš da dobro savladavaš obe. Zašto? Zato što je ženska energija je toplina, brižnost, kreativnost i tako dalje. Muška energija je preduzetništvo, idem napred, idem da osvajam, idem da zaštitim. Mi moramo da imamo jednu i drugu, da imamo samo jednu, to nije dobro. A žene koje ne balansiraju dobro svoju energiju, pogotovo mušku, to smeta muškarcima. Zato što nema prostora previše da izraze njihovu mušku energiju mm-hmm. koja je potrebna muškarcima. Tako jer je to njihova prirodna uloga. Tako je. I onda ti umjesto da sarađuješ, počneš ego protiv ega da se takmiči. Mm-hmm. I to je taj kao, što kažu strah. Nije to strah, to je nerviranje, trigiruje me. Odbojnost je, znaš, ono, kako ja ti pomognem u životu kad ti misliš da sve možeš sama? Zamenila si mene i Ćaleta i brata i sve i sad si ti se ubedila da je ono ženska snaga, idem sve sama, kidam vamo tamo. Pa koga ćeš ti da priučiš?
možeš da privučeš samo nekog muškarca sa ženskom energijom. Kome Bravo. Treba mama? Tako je. Kome treba mama? I onda ćete vi biti zadovoljni dok ti ne shvatiš da to ti ga u stvari, da si mu mama i da ti treba neki jak muškarac. Da. Taj jak muškarac kaže, druže, vidi, oni mi ovo daju, Bog te mozi. Slažem. Razumeš? Slažem. I to su žene napravile same sebi. To znaš. Je tačno. To je tačno. Meni se često javljaju žene koje, sada ako bih gledao po nekim onako samo crno-belim stavkama CV, sve je perfektno i uspešna i pametna i lepa. Znači, nema ništa upitno u tom smislu da je kao u vizualnom smislu na neki način muškovanjasta, ali energija i nešto što ona emituje prema muškarcu komunicira da on njoj zapravo ne treba. I onda se na nju lepe samo ti muškarci koji su te takozvane bete, odnosno ono što je u krajnjoj liniji počne da frustrira, gde ona njega sažvaće, odbaci i opet bude nema pravih muškaraca, a taj neki koji bi joj eventualno bio privlačan ne bi bio s njom jer njemu treba žena u ženskoj energiji. I mene žene često kritikuju kada ovo kažem jer bude, a šta se ti zalažeš da žene sede kući i da kuvaju ručak? Da, ne, ali to je uvijek idemo u neke, da, one ekstreme i u to neko karikiranje, ali ne, žena mora da ipak, bez obzira što je preuzela i sad neke muške, da kažem, karakteristike, odnosno sve mi sada i radimo i bavimo se karijerom, ali ne treba da izgubi iz vida da je žena i da treba da dozvoli muškarcu i da je osvaja i da joj pomogne. Osvajanje je jako važno, žene često preuzimaju to ulogu u današnje vreme, tu potpuno gube po meni na nekoj vrednosti jer muškarci se vezuju za taj svoj trud i više sebe cene kada su za neku ženu morali malo da se potrude deli. Ali čekaj, sad imam dve stvari koje hoću. Prvo, podsjeti me za osvajanje. Važi. Za osvajanje me podsjeti. Ali sad hoću i kažem samo da odbranim te žene u muškoj energiji. Ajde. Moja majka je u muškoj energiji. I moja. Moja majka je boss. To je žena zmaj. Tako. Neverovatno. Moja majka je razlog zašto sam takav muškarac danas. Ja da nije bilo moje majke, ja bi bio, ne bi bio toliko u muškoj energiji, ne bi preuzimao stvari u svom životu, ne bi gradio sebe na način koji sad sebe gradi. Da odbranim to, postoje dve vrste žena u muškoj energiji. Prva vrsta je, ona je toliko sposobna i toliko je prihvatila ovo sve što smo govorili, život na sebe i gradi se, gradi se, gradi se. Međutim, kad najde muškarac koji je iznad nje, u smislu energije, dominacije, života, poimanja života, psihologije, mindseta, neverbalne komunikacije, komunikacije i tako dalje, ona se prirodno pretvori, izazove žensku energiju u njoj. Žensku energiju, da. I to je jako lepo vidjeti. To je ono što kažu, ako si vidjela, power couple. To je to. Ono, tako, boss, ona, tako. Boss, on boss. Ali je spram njega, ona i ali je spram njega, ona je u ženskoj energiji, tako. Ona zna da je i on šef, a on zna da je i ona šef u svom svetu. Da. I to je najlepše meni. To je, ja tražim to. A postoji i druge vrsta, to su žene koje nisu iskontrolisale svoju mušku energiju i koje su počele podsvesno da mrze muškarce sa muškoj energije zato što se stalno na poslu ili na ulici ili bilo gde svađaju sa njima. To su one žene koje iritiraju muškarce. Ta vrsta žena iritira. Tako. Bravo. Tako. Znači, ta vrsta koja je podsvesno razvila mržnju prema muškarcima muške energije zato što je ona hoće da bude dominantna. To je ti kao muškarac alfa mužjak. Mm-hmm. Ti kad vidiš drugog alfa, ili se dogovorite ili se pobijete. Ili se takmičite, da. Nema druge. Da. Znači, ili se dogovorimo da budemo obojica u svom svetu, ajde da se klanimo, ili se pobijemo, pa ćemo da vidimo ko je alfa. Mm-hmm. To je životinsko carstvo. Mislim, meni je glupo da pričam uopšte o tome, ali stvarno toliko funkcioniš muškarci. Jeste. I ženi muškarci, mislim, mi smo svi kada pojednostavimo stvari ipak životinje. Samo malo kompleksne. Da, da. Za osvajanje. Da, moja teorija je skroz obrnuta. Znači, žene osvajaju. A žene zavode, ja mislim da je pre to. Ne. Znači, vidi, proces osvajanja kreće kroz signal. Tako je, to je tako. Znači, ko inicira signal? To inicira uglavnom žene. Ne uglavnom, nego 100% slučaja. Ja, ako vidim devojku u kafiću, na ulici, na klubu, ako vidim devojku na ulici koja prelazi ulicu, kad ja idem prema njoj, jasno mi je dala signal da znači, neće ni da dozvoli, ni da kažem dobar dan. Mm-hmm. Kad vidim devojku u klubu koju ja kad gledam, ona se okrene i ne zanimam je uopšte, pa nema teorije da ću ja priđem. Međutim, kad neka devojka da signal, kad dva puta se susretnemo s pogledima, kada pređe ulicu da ide pored mene, kada bilo šta
da se ne kažem da namigne ili otkud znam šta, pa to je gotovo. I ko je onda koga osvojio? Ko je onda koga izabrao? To je tačno. Ja se slažem. Žene uvek biraju. Žene biraju, daju signal, na muškarcima je taj signal da prepoznaju i da onda idu u akciju. E, upravo ta akcija mislim da je danas malo kod nekih zakazala, odnosno da muškarci su taj mišić inicijative da je kod mnogih atrofira u smislu, jer je sve lako. E, znaš zašto? Zašto? Mi uvek krivimo muškarce. Hoću sad da stanem prvi put, ja onako sam dosta objektivan, neutralan, ali baš bi sad da stanem na stranu muškaraca. I ja bi da stanem da. U nekim situacijama, nemam ja taj problem. Znaš zašto? Da. Evo ja. Ja sam single inače, imam 34 godine, dobro. Pričam sad o nekim muško-ženskim odnosima, nemam ni kučeta ni mačeta, single sam. I meni se sad svidi neka devojka. Dobro. Ona mi da signal. Ja sam muškarac koji taj signal i tekako, kažem, mator sam i sve, ja to vidim. I ja sam taj vid akcije, muškarac koji ide u akciju, naravno. I ja priđem, međutim, ona je odvikla od toga. Ona je odviknuta od toga. Prvo, ne zna ko sam, s kim se družim, koji sam status u društvu, gde se krećem, odakle sam, koji godina i tako dalje, a ona rizikuje da popriča sa mnom 5 minuta, gde će ostalo društvo oko nje oceniti da ona već ima nešto sa mnom. Mm-hmm. I onda ona kaže, daj mi Instagram. Instagram, tako je. Da te ja proverim, razumeš? Znači, to se pogotovo dešava u manjim zajednicama. Tako. Ja sam iz Novog Sada. To tamo. Ne da se dešava. I onda kažu, novosađeni ne prilaze. Znaš, ono glupost. Da, da, da. Ja sam imao druga iz Beograda, koji je košarkaš 2,5 metra, ima u njemu ono 120 kila, san svake žene ovde u Beogradu, svašta. Dođe u Novi Sad, kaže on, šta je ovo? Jerko, šta, na kontam? Pa kaže, 2 meseca. Devojke, daj mi signal. Ja im prilazim. Ma kaže, 0 bodova, ništa. Ja kažem, pa šta očekuješ? Kaže on, kako misliš? Pa reko, ne zna ko si. Šta, jesu ti tražili Instagram? Da, svaka. Pa ja nemam Instagram. Pa šta očekuješ onda? Znači, ona te nije ni po... Ona sad žrtvuje da je svi u Novom Sadu. Mm-hmm. Vide da ona priča s nekim muškarcem i da je to sve već gotova priča, što devojke kažu body count, već sve da, je gotovo da, da. I tako dalje. Ne zna ko si, nema gde da te proveri, ne zna odakle si, da li imaš, da li nemaš, da li ovisi, da li on, da li... Pa šta ti očekuješ? Tako da, nije to na nama muškarcima. Mi smo samo prišli im sve ređe prilazimo zato što devojka vidim da im joj treba mnogo više informacija od tebe koje pošalješ piće. Ili koji ćeš da priđeš i kažeš, ćao, ja sam Nemanja. Mm-hmm. Dobro, mislim, šta ti radiš ovde, Nemanja? Će onako, izvini, mislio sam da popričamo, da se opoznamo. Ne poznajem te. Pa zato sam i došao. Pa, mislim, ne pričam sa svakim. Mislim, razumeš kako mi prolazimo? Činjenica je, da postoji taj moment. A ti kad priđeš jednoj devojci u klubu i ostale devojke su to videle, ti možda promeniš klub. Promeni grad, druže moje. Pa, u sledeći vikend ide u drugi grad, da, mislim, da. Razumeš? Tako je. Ti si tu otpisani. Ti si se tu već na neki način sam obeležio. Eto. I onda da. Kao što više muškarci ne prirode, pa što? Zato što će mi svakako tražiti Instagram. I onda je lakše direktno. I onda je na Instagramu, ćao, šta radiš, ona vidi, sinuje, neće naravno ti odgovora odma, nego uđe u profil, cap, gde ikonica putovanja, gde izlaziš, odakle si, s kim se družiš, koji si ti status, koji su ti neke slike lepe vamo tamo, dobro. E onda, čao, ja, ništa s drugarica. Mislim, mm-hmm, mm-hmm. I ko je sad u krivu, ko je u pravu? Niko, nigde. Niko nigde. Da, niko nije ni u krivu, ni u pravu. Ja od muškaraca često čujem to da žene previše obraćaju pažnju na te stvari koje se tiču i materijalnog i statusnog i to je ono što negde muškarcima u današnje vreme možda najviše smeta. Ne znam koliko je to tvoje iskustvo. Pa je ogromno iskustvo. Mislim, vidi, ovako, ja mislim da su žene podsvesno shvatile da, da one ne biraju u stvari tu osobu, nego da biraju sve to što mm-hmm. ima veze s tom osobom, mm-hmm. znači situaciju. I onda već kad su to shvatile, da su rekli, pa okej, ajde, ako već to nema veze s tom nekom osobom, daj mi tu neku situaciju da ja i lagodnije živim od toga. Mm-hmm. Mislim, već kad. Da. Znači, sad se vraćamo na priču. Svaka žena ne može da osvoji svakog muškarca. Nema teorije. Mm-hmm. Ali većina muškaraca može da osvoji svaku ženu. Sad, ovo je baš... Ok. Čekaj.
E se slava, čekaj, čujem njega, on je napravio. Dosta dobra teorija. Da. Ne, dosta dobra teorija. Vidi, Boki, znači, kažeš ovako, da li je tajming dobar? Dobar je. Single je, imala je bivšeg, verovatno, koji je jako povredio. Kakav je bio taj bivši? Napadan, bio je socijalno inteligentan. Ok, znači ja sam sad introvertan. Sve obrnuto. Sve kontra. Idemo sve kontra, anti. Idemo kontra, idemo anti. Razumeš? Da, da. Znači, par tih situacija se potrefi. Iz tog ženinog, joj, što je on meni nikakav i nebitan, će se pretvoriti nekada u jaoj, koliko je on simpatičan, jaoj si ga videla. Pazi, ja sam imao dosta primjera, stvarnih primjera. Da. Znači, upoznajem dve osobe, drugaricu sa drugom. Uh-huh. I ja ih predstavim, oni popričaju 5 minuta, drug ode, ja je pitan drugaricu, i kakav ti je? Kaže ona, joj, Nemanja, nikakav. Znači, gde si mi ovog našao, ovo je katastrofa. Ja kažem, joj, izvini, molim te. Odem, posle 2 meseca, oni u ljubav i kaže ona meni, joj, koliko je on dobar, koliko je on je savršen, kako lepo izgleda. Pre toga mi pljuvala 2 meseca, mm-hmm. Ono kao, joj, debel, nikakav. Nije rekao, šta se? Znači, opet kažem, to nema veze s tim, sa njim. Tad mu nije bio tajming, sad mu je tajming, uradio je nešto što je ona konstruisala da je on ovakav i cape. To kod muškaraca ne postoji. Taj scenarij ne postoji. To ti garantuje. Činjenica je da kod žena taj tajming koji spominješ igra veliku ulogu i da je možda najlakše osvojiti ih kada su u nekom ranjivom periodu. Meni je taj tajming kod žena toliko mi je postao očigledan i smešan. Ja to gledam na društvenim mrežama. Tačno vidiš ono, u kojoj se ženi u periodu. Mm-hmm. Znači, ako me lajkovala 3 puta, ono, dozvola, tu sam je. Onda je nema 5 godina, pa me opet onda lajkuje tamo neki 6. red. Znači, opet sam joj došao. Ja gledam i ono, ne mogu da verujem. Mislim, ja sam i isti lik. Isti lik sve ove godine, idem napred. A žena oko mene idu ovako, pa onda okolo, pa okolo. Nekad nisam to, a nekad samo ja. Da. Međutim, za 2 meseca opet nisam, nešto je se isporemetilo. Pa me, pa onda kakav Nemanja, ma da, nikakav. I onda za 2 mjeseca, joj, čovječe. A to joj, čovječe, se najčešće desi kad ja nađem devojku. Aha, to pa da, dobro, ali to i u obrnutom smeru se dešava. Pa ne bih se složio. Muškarci! Ja mislim da kao da imaju neki radar da osete kad je neko našao novog partnera i stvarno? Odmah se bivši da aktiviraju. To je meni uvek bilo neverovatno. To, mislim, no. Iz milion slučajeva znam za te situacije. Bro, mislim... Da, meni baš onda, baš ne, ja baš budem ono, mislim, možda je to lični primjer, ali ja baš obrnuto funkcionišem. Aha. Kad neko zauzet, meni je to, odmah napravim neko, pogotovo ono kao prijateljeva devojka. Pa to vidi, da, to da. To meni ugasi svu seksualnost, mm-hmm, u njoj, može da bude Jessica Alba. Slažem se. Znaš, nekako tako ja funkcionišem. E sad, nisam ovo čuo, ovo mi je baš zanimljivo, ali sam baš čuo dosta puta za žene, to se meni dešavalo, 100 puta. Kako nađem devojku, eto ona od pre 5 godina što su dopisivali, eto nje na četu, eto nje na ramenu, e, ćao Nemanja, šta radiš, eto sad su se svi zainteresili kako sam i šta ima novo. Mm-hmm. Ja gledam, čoveče. I kako tad reaguješ? Jer ima ljudi koji vole da kada se tako javljaju neki bivši ili neki potencijalni s kojima ništa nije bilo, da održavaju to one, za slučaj. Ona je Saša Matić, da. Ona onda ide ona pesma, gde si bila kad sam bio Nikoj? Eto, da. Da, onda idu pozadini, ona su, mislim, onda ide ono. Ne, ali ima ljudi koji održavaju te neke kontakte, ne čak ni u cilju neke prevare, nego ako ovo propadne, da ja imam lako neke alternative kojima mogu da se vratim. To rade često žene, to moram da priznam, da. Ali znam i za muškarce. Da, žene često stavljaju, i to isto je toliko očigledno, ja ovim mojim godinama je postalo sve jako očigledno. Sve je postalo očigledno, da. Jo, nemojte da ostajete sami posle 30. godine, postaće vam dosta stvari toliko očigledno i onda izgubi tu neku ono čar i neko nadanje i očekivanje i tako dalje. Žene imaju police. Uh-huh. Od 1 do 10 polica, hijerarhijski, onako, znaš, i sad ona samo onako rezerviše, znaš. I sad on će da održava neki dobar kontakt jer si ti njoj 9. polica. Znači, uh-huh, ako je 8 polica ne uradi kako treba, evo ti je 9. čovječe, pa znaš, održavanje kontakta, uh-huh, to su ti ljudi koji će ti prvo davati pažnju. Drugo, to su opcije koje su, kažem opet, znači, to su te neke osobe koje možda, možda osobe, mm-hmm, tako da nazovemo. Tako. Znači, u police idu možda osobe. Yes. E, sad, znači, zavisi koji si ti tamo po redu, možda osoba.
ćeš da dobiješ neku priliku da ti od možda napraviš da ili ne, a to naravno zavisi od tebe i od tajminga i od toga šta ti uradiš za tu osobu, naravno, znači ona je neko ko je Bogom dan i ko, što ja nešto da uradim i dokle ja osvajam muškarce. Znači ja ću da sedim, ja ću da stavim sliku neku na Instagramu, da čekam lajkove i možda muškarce da stavljam u police i odgovarat ću na chat. I ja već imam 9 opcija, ja nisam sama u životu. Tako je. Ja imam 9 opcija. Muškarci su ti koji su jako manipulativni. Malo ovom napiše, malo neki smiley, malo ovde like, malo ovam. Ja tako se igram. Pa, žene su mnogo manje usamljene nego muškarci. Mnogo manje. Sad zamisli ti, evo, jako plastičan primjer. Od 1 do 10 neka subjektivna ocena objektivne lepote. Glupo živo, ali razumela sam šta sam teo da kažem. Petica. Nisi ni tamo ni vamo. Da. Ženska petica. I ona ima 9 opcija. Verovali. Muška petica. On nema ni jednu opciju. Ni jednu. Niti jednu. A misliš da muškarci imaju toliko malo opcija? Nemam taj utisak. Muškarci su najusamljenija bića na svetu. Na svetu. Gledam njega, vidim kako će da reka. Stvarno tako? 100%. Ne, dobro, gosta. Ne, 100%, vidi. Ovo baš prvi put. Mislim, nemam da, ja baš imam utisak da muškarci imaju više opcija, jer kao i brojnije su žene. Ne, muškarci je problem kod muškaraca što je pojem lepote je svima isti. Ženama je to skroz obrnuto. Nama je pojam seksualnog i lepote formirano pornografijom koja nam se obuzela vrlo mladim periodom gde smo mi formirali nešto što je nama seksi. Sad vidiš samo zašto su plastične hirurgije. Sve se poklapa sa tim što sam sad rekao. Sve su isti. I to je nama seksi. I to je to. To je nama formirano podsvesno. E, ženama nije. Ženama, znači imaš socijalni eksperiment, staviš 5 muškaraca na jednu liniju, s druge strane linije staviš 100 žena. Tih 5 muškaraca, i kažeš im, nema te da pričate i tako dalje, izaberite top 10. Poklapanje u odgovorima će biti 90%. Ne bi verovalo. Svih 5 muškaraca je izabralo istih 10 žena, samo su rasporedi malo drugačiji. Malo drugačiji. Ona Viktorin Anđeo će biti prva, ova, ne znam, ja model će biti druga, treća, sve ti jasno. Kod žena obrneš eksperiment. 5 žena, 100 muškaraca. Izaberi top 10. Tu će toliko da se razlikuju odgovori. Ovo će izabrati malo debljeg, ovo će malo mršavijeg. Ovo će što je konstruisala da je malo bogatiji, ovo će konstruisala da je neki umetnik. Vidi, znači tu će toliko da se razlikuje. I onda žene imaju veći dijapazon šta im se sviđa. Muškarci imaju samo jedan. Top muškarci 1% imaju te žene. Tih 99% muškaraca moraju da nešto rade u životu što zove kompromis. Da spuste kriterijum. I ti muškarci su jako, jako usamljeni. A tih 1% muškaraca što možda ima te žene, tim ženama, ja uvek kažem, tim ženama što se mene sviđaju i što ja pišem na Instagram, pa 100 Nemanje im piše. Pa ja sam im 100 tafioka. Zavisi kao... A čekaj, ne misliš da je većina žena u situaciji da spušta kriterijume? Ne kažem svi, ali da svi negde vremenom korigujemo. Ne mora to čak da se ne zove ni spuštanjem, ali da shvatiš da u jednoj osobi nećeš naći baš neke pozitivne osobine ili neke privlačne osobine 10 različitih osoba. Jer žene obično, da je bogata, ali da je sve vreme sa mnom. Da je, ne znam nija, da po ceo dan sedimo, gledamo filmove, ali da izgleda kao da ne izlazi iz tereta. I to je onda nekako... Ne, znaš šta je to? To sad si rekla. To mi je najsmešnije kod žene. Da. To mi je najsmešnije. Paradoks koji oni hoće. To je paradoks i to sam. Tako je. Znači, one hoće Nemanju Milović, ali da nema Instagram. Tako je, recimo. Hoće da budem jak, ali ne daj Bož da treniram. Možda treniraju i gledaju se ogledalo, ego. Šta će on sada se gleda ogledalo dok budem vodili ljubav? Mislim, joj, ne treba mi to. Ali hoću da bude jak. Tako je. Ali je takav, samo te. Tako je, da. Hoću da bude pametan, ali nemoj da priča puno. I da ne bude smara. Da me smara, da me filozofira, uvijek je on u pravu. I uvijek mi nešto argumentuje, šta god ja uradim, on mi argumentuje. Znači, ono, razumeš? E, to je problem ko žena. Znači, one hoće podvojene stvari.
A da ne žele to i muškarci. Muškarac svaki bi tog Viktorinog anđela, ali opet da zna i da skuva i da je kući, da ne ide sad preterano napolje, iako je upoznao verovatno negde u klubu ili u gradu. I vi hoćete... To rade i muškarci. Radite to. To rade i muškarci. To svi radimo. Radi. Ali onda dođeš do toga da to nije spuštanje kriterijuma, nego korekcija. Pa da mi je preča da je, ne znam, neka žena koja izgleda iznad prosečno ili da zna da kuva. Neko će reći ja volim da zna da kuva i da je domaćin. Ali znaš šta je meni pošteno? Šta? Meni je pošteno ovako. Okupiš ljude oko sebe koji te poznaju. Objektivni su. Objektivno su objektivni, kao god. Da. Mislim, sad ovo govorim samo za primjer da ljudi razumeju. I sad, od 1 do 10, opet kažem. Znači, da li sam ja šarmantan od 1 do 10? Fizička lepota, mentalna lepota, da li sam duhovan, da li sam uspešan, da li sam ambiciozan, da li sam komičan, da li sam socijalno inteligentan? Znači, ono, sve. E, znaš šta mi je pošteno? E, hoću prosek ocena takav. Slažem se, apsolutno. Znači, neću više. Neću da me usere u životu. Slažem se. Neću da me usere u životu da mi žena bude zmaj koji hoda na ovoj zemlji, a da sam ja miš jedan. Jasno. Znači, neću to, ali hoću da tog miša pored sebe isto. Ako smo miševi. Znači, razumeš? E, to je meni pošteno i realno. Mene kad pitaju, kakvu ti devojku hoćeš? Ajde, kakvu ti sad devojku hoćeš? Bio si sa ovom. Ja rekao, okej, evo, cenite me na svim poljima, evo ću tako. E, pa to ne može. Pa čekaj, zašto, kako ne može? Pa ko, takva ne postoji. Pa rekao, pa čekaj, sam ja kriv. Znaš, zato sam i sam. Znači, kada nađem na devojku koja i ona oceni mene i ja nju, da imamo neki potencijal da vrednujemo jednim drugima neke naše osobine i da to podržavamo i da sam ja bolji čovjek zbog te osobe i ona zbog mene i da smo komplementarni u svemu, da smo u istim razvojnim fazama, da gledamo život na sličan način i da imamo neka slična interesovanja, pa ja se večeras ženim, a sutra ujutro pravim decu. Mislim, da, jasno. Odmah. Da. Ne treba mi 6 mjeseci. Da. Ne treba mi 6 godina. Ja, ljudi koji se zabavljaju 6 godina, ja nikad neću razumjeti to. Da, slažem se. Znači, u nekim godinama, da. To, u nekim godinama, da. Od 18 do 24, da. Ali, okay. Ne razumeš. Znači, to, i onda ja imam takav stav i onda ono kao, to nije normalno, znaš. Dobro, nije, ne. Mislim, ali opet spreman si da platiš cenu svog izbora i svojih kriterijuma. Jer neki ljudi hoće to, ali onda su depresivni i kukaju po ceo dan što toga nema. A što su ti više kriterijumi, veća je šansa da će potrajati pronalazak takve osobe. I veća je šansa da ćeš ostati sam, što je isto u redu. E, to je važno da je u redu, da ti je u redu i da ostaneš sam ako nisi spreman da koriguješ kriterijum. Jer imamo ta ambivalencija, to ja bih partnera kakav se retko nalazi, ali zašto on ne dođe odmah i zašto ga ne nađem lako, to je ono što ljude tera da pati. Sad je jedna muška onako paralela do bola, ali kad ideš u rat, da. Ti moraš da znaš da je u redu, ne u redu, moraš da znaš da postoji opcija i da pogineš. Slažem se. Ako ti misliš da to nije u redu, i da to po svu cenu hoćeš da izbjegneš, onda ne ide u rat. Tako je. Razumeš? Razumem. Tako da ako hoćeš da budeš veliki ratnik, znači budi spreman da pogineš, isto tako. Ako hoćeš da imaš veliki izbor, dobar izbor, najbitniji izbor u životu je izbor partnera. Najbitniji. To je nešto važnije u životu. To je važnije od dece, ljudi. Mnogo važnije od dece. Ono što sam slušao sad nekog sveštenika, zaboravim se kako se zove, baš mi je žao, koji je rekao isto što ja govorim stalno, što me ljudi konstantno osuđuju. Kaže, sveštenik drži onu brojanicu, priča, Bog priča iz njega. Kaže, ljudi moji, pa nađite ljubav, nađite partnera, nađite osobu. Deca, pa vi im iznajmljujete 20 godina života. Iznajmljujete ih 20 godina života. Cilj je, posle tih 20 godina, da oni odu od vas. Ako ste bili dobar roditelj i ako ste ih volili, oni će da odu od vas posle 20 godina. A šta ćete vi onda? Znači, pustite to da nam je najvažnije da iznajmljujemo nekom prostor 20 godina. Pustite to. Najvažnije je da mi s tom osobom provedemo ceo život. Iz te osobe će da izađe to dete. Iz vas, iz vaše ljubavi će da izađu ta deca. Posle 20 godina je dobro kada odu od kuće iz gnezda. A vi imate još dosta godina, jedni sa drugim. Pa tako je. I jako važno da upravo i toj deci dajemo primer
toga kako partnerski odnos izgleda kroz taj odnos u kome mi živimo. Tako da, jer deca ne slušaju, deca kopiraju, deca će preslikati i sad ako i zbog dece razmišljaš o tome, važno je da nađeš nekog ko ti odgovara. Tako da mislim da, da slažem se sa ti. Pričam zato što je dosta ljudi srećen kojima je primarni cilj su deca. Znači, slažem to je mi primarni se, cilj. Samo su prioritete. Znači, meni je primarni cilj žena do kraja života, moja osoba, mi, naš svet, ljubav, sve. A drugi cilj su mi deca, koji će da proistikne iz prvog. Mm-hmm. A vidim da je to nenormalno sad. To je nenormalno. Pa, zato što kasnije ulazimo u te neke ozbiljnije odnose i zajedno. I onda je svima negde frka već kada dođu do toga, posebno žene imaju taj i biološki sat nad glavom i onda kao, daj da nađem nekog za decu. Pa ćemo posle lako, čak i da se raziđem, ostane meni dete. To čujem svaki dan, što mi se ne dopada. A o tome ti pričam. Jer je onda bolje da si bila s nekim 10 godina ranije koga si birala ne iz te energije očaja, nego iz energije, da, ovo mi se dopada, zaista, i nije mi frka, mogu da tražim još ali ovo mi se sviđa, nego čekati taj neki period kada ćeš izabrati bilo koga samo jer je on raspoložen eto za... Evo, jedan lep test za ovo sad, da vidite koji su vam prioriteti. Da. Evo, Bog siđe od gore, kaže ovako, vidi, izvini, imaš dva izbora, levo ili desno. Prvi izbor je nađeš ženu svog života, sve što si teo. Brutalno, film, hollywoodski, znači bomba. Ono, ljubav, ceo život do kraja života. Svaki dan vam je zabava, ultra, ekstremno, igrate, smijete se, volite se, vojite ljubav, sve. Međutim, nema što imate decu. Nema ni usvajanje, beži od toga. Druga opcija je imaš troje predivne dece. Predivne. Volete, ljubav, deca i sve. Međutim, brak ti je klasična srpska priča. Znači, vara štinju, vara ono tebe, svađate se, nesreća, depresija, netrpeljivost, kasnije vam to postaje broj jedan neprijatelj. Imate troje vrhunske dece, izvodite ih na pravi put. Koji ćete scenariju? To je test. Evo, ajde da čujete. Evo, kamera me kaže... Kec, pa kec i meni je kec. Moj kec vidi da mislim, nisam ni saslušao. Mislim, mi ovde nemamo još decu, tako da se tu, vjerojatno neko ko ima decu bi teže donao. E, zato ti kažem, moj test za ljude. Da. Ovo je test prioriteta. Da. Znači, moj prioritet je ovo broj 1. I bit će mi do kraja života, ja znam kakav sam. Sad ja sam spreman da kažem da je, pogotovo devojkama, Naravno, zbog biologije, neću nikog da suđujem, zbog biologije, da je više od 50% im je, možda sam čak i malo rekao, da im je opcija 2 kao prioritet. Posle nekih godina, verujem da. Ne posle uvek, 20, ali... Posle 25, 6, 7. Mislim, 30, se to malo 30. Pomerilo, ali da, to posle 30, verovatno, ko nije ostvario to ili ko želimo, da ja verujem da je jako malo žena koje to ne žele. Više su to neki strahovi, uverenja i tako dalje, ali da kažem da zaista biološki nema tu potrebu za detetom, to je jako mali procenat žena. Tako da verujem da onda se tu negde, vjerojatno taj instinkt kod žena aktivira, ali je loše da taj instinkt potisne sve ono ostalo i da ti na kraju praviš neke izbore koji ne bi bili tvoji i da nema toga. Apsolutno. I samo treba osvestiti to. Ne možemo mi protiv biologije. Ne možemo. Ali treba da osvestiti to, jer ti kad ti racionalizuješ, kad prebaciš onoj podsvesti u svest, onda možda imaš malo veće šanse da nešto drugačije uradiš. Sigurno, slažem se. Ajde za kraj 3 ili po 1 savjet, ne mora 3, za muškarce i za žene. U ovom ludom vremenu, slobodno mogu da kažem, u kome se nalazimo, šta bi dao kao poruku i muškarcima i ženama negde za kraj? Pa ovako, da verbalizuju svoje emocije. Znači, da budu iskreni mnogo više. Ti kada kažeš da ti nešto smeta, kada kažeš da nešto voliš kod neke osobe i tako dalje, pretpostavljamo da će ta osoba da radi više toga što kažeš da voliš nego manje ovoga što kažeš da ti smeta. Mnogi ljudi trpaju dosta od svojih odnosa ispod tepiha i onda to ispliva u najgorem trenutku kada su u nekom emotivnom stanju koje baš i nije balans nego je neka verovatno svađa ili tako dalje. I onda se sve izvlači, argumentuje se i gađaju se sa kutijama nekih potisnutih sranja jedno iz druge. Tako da prvo je to verbalizacija emocija, jer je to gradi zdrav odnos.
Ja sam sad u nekom podcastu pričao zdrav odnos i dobar odnos. Ne mora da bude isto. Zdrav odnos je verbalizacija emocija i učimo se jedni od drugima konstantno, otvoreni smo. A dobar odnos je, neću ti kažem neku istinu, zašto ću te povrediti i onda ćeš se udaljiti od mene doživotno. Mm-hmm. I onda ja ti ne kažem. Tako ili ti kažem skroz suprotno, nešto da ti tvoje uverenje pojačam, tako a ja ne mislim tako. Tako je, tako je, tako. Tako da morate birati da li ste zdrav ili dobar odnos. Ja vam preporučujem zdrav. Slažem se. Znači, to je moj savjet za muško-ženske odnose i ako taj zdrav odnos ne zaživi, znaćete odmah u prva dva mjeseca, tri mjeseca. Znači, probajte intenzivni kurs upoznavanja kroz zdrav odnos, kroz život jedni sa drugima i kroz prolaženje, kroz neke situacije. Nemojte da gubite godine. Vreme je jedina stvar koju ne možemo vratiti, ne možemo da ga kupimo. Ni novcem, ničim. Znači, to je nepovratno. Gledajte kome ćete da dajete vreme. Ako mu date, dajte mu vreme na pravi način. Nemojte igrati strategije, nemojte biti taktičar. Nema taktike u vezi u muško-ženskim odnosima. Ima ono što sam ja i ono što si ti u tom trenutku. I moramo pričamo o tome. I ako mi pričamo o tome, i ako se osjećamo, i ako je energija tu, i ako mi smo spremni da učinimo sretnim toj osobom tako što ćemo mi nešto što ih trigira ili smeta promeniti, pa neka bude tako. To smo i dalje mi. Mi smo dinamična bića koja se menjamo i to je najnormalnije. Nije normalno da smo mi takvi, da se zatvaramo i da smo u 30. godini kao što ćemo biti sa 60 godina. Tako da malo ljudi se otvore, da se pričaju više, da otvore svest, da malo tu energiju počnu da prepoznaju, da bolje biraju ljude s kojima će da razmenjuju tu energiju, i seksualnu, i partnersku, i ljubavnu, i kako god. Mislim da je to rešenje za oba pola, da budu ponovo zajedno, ponovo prirodno spojeni, a ne neprirodno suprotstavljeni. Slažem se i hvala ti na ovom razgovoru, zaista je bilo sjajno i verujem da će biti puno pitanja za Nemanju. Ostavit ćemo sve linkove od tvojih društvenih mreža. Ili ima nešto što treba da najavimo kod tebe? Šta se novo dešava i šta se novo sprema? Pa svašta. Ja sam u jedno pet projekata. Prvo predajem dosta po Balkanu, fitness i tako dalje. Menadžer sam Kregatina, tako da se tu sprema jedna svetska scena, onako par excellence. Uskoro će biti na Amazonu u Americi i dosta će ljudi bitnih da priča o tome na nivou svijeta. I spremam neki fitness preduzetništvo kurs za trenere. Super. Pa da, ja sam 12 godina bio trener i onda hoću da im skratim tih mojih 12 godina, da ispakujem u dve, znaš, da ne moraju toliko grešaka da prave kao ja. Znaš, imam još neka dva projekta za dva neka nova suplementa. Uglavnom, svašta se dešava, tako da... Sve ćemo saznati na tvom Instagramu. Tako je. Hvala ti puno, Nemanja. Zvaćemo te ponovo. Ja sam sigurna da će biti puno pitanja. Jel ima potrebe? Ja mislim da smo sve ispričali. To misliš, zato što... Zato što mi ovaj kanal koliko radimo i nismo ispričali sve. Otvorili smo Pandorinu kutiju. Hvala i vama. Šaljite nam komentare, pišite svoje iskustva na ove teme kojih smo se danas dotakli. Naravno, zapratite Nemanju na društvenim mrežama, zapratite i nas, a mi se vidimo u narednom videu jako brzo. Ljubimo vas.